sećaš ono, kad počne kiša da pada, pa udara po onim olucima. Dugo iščekivani film Toma od 16. septembra do 1. oktobra u bioskopima širom Švajcarske, Belgije, Luksemburga, Švedske i Norveške. Da bi pesmu napisao, mora dobro se zaprljaš. Film je portret Tome Zdravkovića koji prati njegovu slavnu karijeru, njegove ljubavi koje su ga inspirisale za najveće hitove, ali i njegov odnos sa prijateljima iz umetničkog miljeja, tadašnje Jugoslavije. Ovo je priča o duši velikog umetnika. Treba nam lova za kafanu. A teško, tužno su mu pesme. To je sve nešto šmrljavo. Ko će to da sluša? Šta kako ne sluša narodnu muziku? Dobre, nema narodništa s tim. To je moja muzika. Prokleta je ova nedelja.